To su teme za ulazak u Evropsku uniju. Nije tema ulazak u Evropsku uniju koliki je maksimalni broj studenta koji možda prebiješ. Znači, ne postoji taj parametar u pravu Evropske unije, do 5 je dozvoljeno, preko 5 plaćaš penale. Znači, ne postoji takva stvar. Jednostavno, to su teme o kojima se razgovara sa državom Slobodana Miloševića. Znači, ovo su teme koje smo mi imali za vreme Slobodana Miloševića. Pa kad neko kaže ovo nije najgori izveštaj, nije. Ali to samo zato ako si bio ministar za vreme Slobodana Miloševića, pa si dobijao gore izveštaje Evropske komisije, u tom slučaju ovo ti nije najgori. Ali za nas koji smo ušli u vladu posle 5. oktobra i bili tu kad smo mi pričali o energetici, o životnoj sredini, o proizvodnji hrane, bezbednosti hrane, proizvodnji, o ukidanju roaminga, o ulasku u evropske integracije, Srbija ovakav izveštaj nikad nije dobila od 2000. godine. Jer ovo jednostavno nisu teme za godišnji izveštaj sa državom kandidatom. Sa ovakvim izveštajem Srbija ne bi dobila status kandidata. Znači ja to odgovorno tvrdim.